Crno-beli portret dve žene, sve je sem melanholični prizor iz 40-ih godina. To je portret koji je preko noći proslavio fotografa Borisa Eldagzena, ali i podstakao debatu na globalnom nivou da li je nagli razvoj veštačke inteligencije motivacija za neki novi pravac umetnosti, bar kada je vizualna umetnost u pitanju, ili je strah od sve neizvesnijih supernika s obzirom na to koliki je obim i kolike su razmere koje su možda i nesagledive po ljudsku realnost. O uticaju veštačke inteligencije na vizualnu umetnost ovoga jutra razgovaramo sa Vukom Vidorom, vizualnim umetnikom, i Mišom Obradovićem, fotografom. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Mišo, prvo vas da pitam, kada ste videli ovu fotografiju, da li vaše istrenirano oko odmah prepoznaje veštačku inteligenciju? Pa, ja sam tu vest negde na Instagramu prvi put video i zaista nisam uopšte mogu da provalim, da tako kažem, ali gledajući na kompjuteru, a recimo da može da se vidi, nije to sad na prvu loptu. Verovatno sam, čitajući vest i znajući informaciju, onda sam, moj mozak je znao šta da lovi. Kao znao šta da lovim, ali ovako na prvu loptu verovatno ne. Znači, vrlo, vrlo vjerodostojno. Vuče, li treba da budemo onako uplašeni zbog ovoga što se desilo, ili mislite da će to otvoriti neka nova vrata i neki novi pravac? Pa ja mislim da je on, kad je rekao da neće da primi nagradu zato što nije prava fotografija, posle obrazložio da bi trebalo vjerojatno se napravi neka nova kategorija tih radova, nazvao je, ne znam kako. Da, nazvao je... Neko specifično ime, da. Da, A za autentično, M za manipulisano i G za generisano. Da bi svaka fotografija u stvari trebalo da ima jednu od ovih oznaka. Verovatno, pošto ulazimo u vaš neku sada fazu gde sve postaje fikcija, laž, manipulacija i vrlo će teško biti održavati neku osjećaj realnosti, ako uopšte moguće. Tako da, što se tiče fotografije, to je baš dosta opasna staza, jer mnogi ljudi će sad praviti takve fotografije koje izgledaju užasno dovršeno, perfektne i gde neće moći klasični fotograf da se bori sa tim, jer jednostavno će mu trebati mnogo više sredstava ili nekih tehničkih mogućnosti koje ovo bukvalno klikom ubacite frazu, napravim fotografiju tu i tu i mašina ti je napravi. I mislim da će biti komplikovano. A zar nismo već zakoračili u to? Dakle, zar nije već pojava Photoshopa i činjenica da možete da nas ispeglate, da nas popravite, oblikujete? Pa jeste, ja sam iz vremena analogne fotografije, tako da sećam se kad se pojavio Photoshop, ja sam isto bio u strahu da li ću ja prvo to moći umeti, da li ću izgubiti posao ili ne. Isto tako mi se činilo kako je sve fejk i kako to ništa ne valja i nema nikakve veze sa pravom fotografijom. I 20 godina kasnije i ja isto sedim za kompjuterom i okej, trudim se da to izgleda, da i najviše liči na pravu fotografiju, ali činjenica je da smo u vremenu gde je analogna fotografija sad iskupa i tako reći nedostupna, tako da smo prešli na ovo. Ovaj fotograf je u tom svom objašnjenju također rekao da smatra da, ok, treba razdvojiti kategorije, ali da veštačka inteligencija kao ne može da funkcioniše bez pravog umetnika i da to zapravo može da bude samo jedno oruđe umetnika. Sad, to je vrlo, mislim, ovako u teoriji tačno, ali slažem se sa Vukom da se gubi realnost i da, šta to znači? To znači da bi možda neko ko zna dobro da piše i vičanje. Dao dobar brief, da može da, što zapravo nema. Onda je to neka druga vrsta, da kažem, umetnosti, možda nije fotografija. Ja se generalno plašim veštačke inteligencije, jer, ok, sad pričamo o fotografiji, to je manje više bezazleno, ali imamo onu, sad ja opet ne znam imena, manipulacije lica, takve neke stvari, mislim, koje glasa, koje omogućavaju različite vrlo opasne stvari u društvu. Gde se tu gubi granica? Gde mislite da treba najviše da strahnemo? Gde postaje bezazlena veštačka inteligencija? Pa ja mislim da interesantno da ljudi koji su promoteri tih tehnologija, ljudi kao Elon Musk, su povukli kočnicu, rekli da treba baš sada da pazimo i onaj Hariri, kako se zove, izraelski teoretičar, je rekao da ulazimo u fazu koja može da bude opasna. Jer uvek se krene sa nekom dobrom idejom, to će da pomogne ovom ili onome, ali
ljudska priroda uvek te vodi ka nekom nečem negativnom, tako da je jedna od opasnosti veštačke inteligencije opet neka stvaranje konfuzije, manipulisanja, kontrolisanja u svemu. Znači, umetnost je možda najbezopasnija, jer stvarno može neko da napravi pesmu i da stavi Michael Jacksonov glas ili Elvisov glas ili Bowieov glas i da to zvuči kao da je on. Isto tako, ne znam da ste vidjeli novi Google-ovi. Google je izbacio, kako se zove, DreamX. Znači, bukvalno upišeš panda na rolerima ispred Eiffelove kule i on ti napravi tu fotografiju ili animaciju, video. Znači, da, pa videli smo papu u Balenciaga, jakni ili lažno hapšenje Trumpa na Manhattanu, kod Times Square ili tako nešto. Dakle, ima čak jedan dečko iz Beograda, mislim se zove Peter, koji napravio nalog na Instagramu, zove se Politika okulta, gde svaki dan izbacuje potpuno ludačke fotografije, mislim slike, gde političari Putin, Trump, Bush, Biden i drugi su u nekim satanističkim ritualima. To izgleda toliko neverovatno. Mislim, mogu bi da pokažem na telefonu sad ako želite. Pronaći će našu režiju. Ali ovo je još realno. Politika sa C i okulta sa 2C. I to apsolutno fenomenalno izgleda. Ja ne znam na kojem brzinom on to uopšte izbacuje, jer to izgleda kao nešto što bi se radilo danima da treba. Tako da ulazimo u nešto što je taj instant moment neverovatan. Znači, Google je isto izbacio jedan program koji zove Bard, koji je chat program, gde bukvalno u roku 4-5 sekundi vi dobijete tekst, neki pismo, dobijete neko objašnjenje. Ma dobijemo čitave sastave i radove, da. To je ono što smo pričali. Tako da to je jedna stvar koja će biti, znači, mnogi ljudi u grafičkom dizajnu, u fotografiji, u advertisingu, u muzici možda će imati dosta problema, možda čak i u medicini, jer vi kad budete išli kod doktora koji vam da jednu dijagnozu, a mašina vam da dijagnozu koja je povezana za celom planetom u datom trenutku, kako će vam da se bori sa tim? Da, kome verovati? Da. Jel mislite da strahujete sve vrijeme dok razgovaramo, razmišljam, da li su se vodili ovakvi razgovori upravo to kada se pojavio Photoshop, pa da li je ovo sad pitanje noviteta i svaki put kad se pojavi nešto novo, to smo imali u istoriji i dobro, filma, da. Dakle, kad se pojavio u boji, pa kada je otišao u prošlost nemi film, pa kad se pojavila televizija, dakle, kako jedan medij sustiže, tako se preispituje postojanje i opstanak prethodnog. Da, ali mislim da živimo u vremenu potpuno drugačijem od tih vremena u kome su se dešavale sve ove tehnološke promene. I mislim da je ovo jako opasno sad pričati o tome na kojim sve nivoima. Ja mislim da je svima jasno. Tako da ja sam isto pomislio da li smo mi sad neki, ono, za 30 godina će reći ovi starci koji su pričali, nisu verovali, a vidite ovo sad kako je sve genijalno. Ja nisam siguran da, mislim da tome treba stati na put, odnosno ne ograničiti i zaustaviti neki tehnološki razvoj, nego staviti neke granice i mislim da bi tu, pretpostavljam, države i zakoni bi morali da se postave da se napravi granica gde, kako i zašto može da se koriste određene tehnološke nove stvari. Da. E sada, da li, to je ono što sam na početku rekla, Vuče, vi ste jednom prilikom izjavili da je umetnost kao švedski sto, gde svako uzima šta mu treba po potrebi i želji. Da li će jedan deo švedskog stola biti i umetnost proizvedena uz pomoć veštačke inteligencije? Neki slikari već koriste AI za stvaranje nekih ambijenata, pa onda oni to posle pretvore, prebace na platno. Je li to legitimno? Može bude legitimno, kao što je recimo kolaž bio legitiman da se koristi kao baza za neke slike, pa onda ili Photoshop ili bilo što. Evo je politika okulta. Dakle, da, mislim, potpuno ludilo šta radi dečko, fenomenalno. Mislim, po meni je baš interesantno. Ali tehnologija uvek kad se pojavi, ona sama po sebi ne rešava pitanja. Ona uvek stvara neku fascinaciju i onda ljudi koji se, mislim da ona rešava probleme, uglavnom upadnu u problem. Ona može samo da bude neka alatka ako znate da je koristite kreativno. Neke stvari će verovatno zameniti, neke stvari malo teže, ali ako bukvalno neko reši da ubaci opet, napiši mi roman u stilu Hemingwaya na španskom koji priča o, ne znam, tipu koji ide na planinu,
on će to će moći da se uredi. Kako onda da znaš šta je realno, šta nije? A cela poenta umetnosti je u greškama. Ja mislim, umetnik, prvenstveno ovo što mi radimo, mislim i pisac i slikar još više, svaki dan ideš od greške do greške i ti onda time ideš napred. A nešto što je toliko vezano za nešto što je bez grešaka, mada sad i AI pokazuje neke emocije. I to počinje sad da ulazimo u onu fazu iz 2001. kad kompjuter kreće da se bori za svoj opstanak. Znači, to je i Matrix. Znači, imamo te reference iz bioskopa, iz te popularne kulture, gde mašine postaju opasne po nama. Mislim, nismo još tu, ali ono što da je, ako Musk kaže da tu krećemo u neku opasnu stazu, verovatno zna nešto što mi ne znamo. Evo, gledajući sada ovaj profil, baš razmišljam, ovo zaista izgleda genijalno, ali mi znamo da je to, možemo sad da kažemo, i neka vrsta umetnosti, odnosno to je nešto primenjeno i to je jako interesantno i lepo je za gledanje meni. Ali problem je kada se AI koristi zapravo za nešto u što bi ljudi mogli da zaista poveruju. Političke manipulacije. Ili za dizanje panike bilo koje vrste, ne samo političke. Da li je to sad sledeći korak? Da li je sledeći korak u stvari sistemi, programi koji će vršiti proveru toga? Dakle, ja ne znam. Da, proveru onoga što, da li je nešto verodostojno. Da li sada, evo, ovo je u stvari bila očitana lekcija, dakle, svim ovima koji su odlučivali za dodelu Sonijeve nagrade. Dakle, ja sam poslala nešto što je lažno, vi ste naseli na to. Da. Kako sam? Pa, navodno, ako sam ja dobro razumeo šta se tu desilo, on je njima i objasnio i dao im je eksplikaciju i sve, a oni su zapravo, nisu niko tu ništa nije ni čitao ni gledao i dodelili su mu, ne znam ni kako se biraju nagrade, ali tako je bilo i zato je onda on istupio i zato je nastalo sve što je nastalo i vrlo je dobro što je skrenuo pažnju na ceo ovaj problem koji je očigledno važan jer i mi ovde sad sedimo i pričamo o tome. Ali ja, vidiš, ja svaki dan dobijam neke notifikacije, 60, ne znam koliko dnevno imaš novih programa koji se bave raznim sferama, marketing, muzika, content, ovo ono, gde svaki dan se novi softveri, nove platforme rađaju, tako da tu ulazi u neku frenetičnu borbu za šta će stvarno biti realno, šta će stvarno biti ljudski. Mislim, sve one te industrijske revolucije o kojima si pričala su uvek bile vezane za napredak tehnologije u korist čoveka ili čovečanstva. A sad prvi put to ulazi u nama, ulazi u nas, ulazi u naš proces stvaranja, razmišljanja, ponašanja i tu sad ulazimo u tu sa pretnjom i namerom da nas pojede. Ta ono, mešanje mašine i čoveka, što je već malo već komplikovanije. Da. E sad, dakle, spomenuh nekoliko puta taj Photoshop i činjenicu da i sada imate mogućnost blage manipulacije. Koja je to granica, dakle, koju koristite vi konkretno u svom radu, preko koje ne idete? Pa mislim da je to sve stvar ukusa. Sad, očigledno, nešto što je pre 10 godina... izgledalo kao too much Photoshop i kao potpuno je nebulozno, to je sad normalno. Ja lično se trudim da zaista, da kažem, naučio sam umeđu vremenu da koristim Photoshop, pa više nije kao na početku. I trudim se i sad su i softveri napredovali i različite, mislim, moguće je napraviti verodostojniju fotografiju, odnosno mnogo bližu analognoj fotografiji. Tako da se ja pokušavam da shvatim Photoshop kao nekada rad u laboratoriji i tu vrstu simulacije. Da se ne vidi intervencija. Da se ne vidi intervencija i da sve bude prirodno i zaista što manje. Ali to je moj stil, inače, neću kažem, nije mnogo popularan, ali sada se zaista mnogo... Čini se u jednom trenutku da se sada vraća. Dakle, čini se da je sad dobro i da sad poželjno i da se vide pore i bore, dakle, da smo dostigli vrh. Da, ali sad se malo ide i u ekstrem, naročito ako pričamo o modi, a ja sam kao modni fotograf, tu se sad ide u, znači, ok, ne samo da se vide bore, nego da si što ružniji, stariji, umorniji, što bi značilo prirodniji. Manekenke su plus size, triple size. Body affirmations. Body affirmations, no body shaming i tako dalje i tako dalje. Tako da sad to je druga neka vrsta diskusije, ali mislim da, generalno su, ja mislim,
svi naučili da koriste Photoshop i trude se da to stvarno izgleda. I zaista postoji sad ranije s prvim fotoaparatima, nisi ni mogao da dobiješ taj, tu teksturu i da kažem taj kvalitet i taj vizuelni doživljaj kao na analogom. Sad je to već mnogo bolje. Da, često svi koji vas prate Vuče na Instagramu, vidim da često objavljujete neke apsurdne vesti koje stižu iz oblasti umjetnosti, hajde tako da kažem. Nedavno smo imali razgovor, pa ću iskoristiti priliku i o tome da pričamo, razgovor o tome kako je učenicima u Americi zabranjeno, dakle roditelji su se žalili zašto da uče o Davidu, zato što je to promocija pornografije prema Michelangelo. Da, Michelangelovog Davida. Da. I mislim da smo prošli put razgovarali kada je tema bila, kad su bile bradavice na Instagramu, također sa nekih skulptura, jer je i to bilo banovano, odnosno zabranjeno na Instagramu. Imamo dakle svet koji je... Koji ulazi u neku histeriju da s jedne strane imaš tu mašine, virtualnost, laž, a s druge strane imaš to peglanje istorije. Ti ljudi koji sad čitaju, imaju, ne znam kako se zove, sad imaš naznaku na početku knjige da je sadržaj može da bude uznemirujući. Ja pričamo o Agati Kristi, o Ian Flemingu, o James Bondu, o nekim knjigama koje koriste neke možda stereotipe koji su u onom vreme bile najnormalniji, koji još uvek danas nisu nešto specifično uvredljivi, ali jednostavno taj napad tih uvređenih ljudi koji misle da sve treba ispeglati, da sve treba čistiti, koji uopšte ne razumaju da suštine literature umetnosti jeste da te poremeti, jeste da te šokira, jeste da te prebaci u neku drugu priču, a ne da te sve vreme nešto mazi i štiti, jer onda praviš generacije idiota koji nisu spremni za život. Mislim da te sve simultane stvari koje se dešavaju su onako civilizacijski vrlo onako interesantne. Ne mislim da vode ka nekim dobrim putem, ali to opet dolazi uvijek iz istih centara. To sam da vas pitam, ili mislite da to sve dolazi iz istih centara, da se takav svet kreira s nekom namerom i krajnjim ciljem? Pa ne znam da li je, verovatno ljudi imaju neki božji kompleks da misle da vladaju svetom, a to su uglavnom ljudi koji dolaze možda sa zapadne obale i koji bukvalno imaju tu moć da kontrolišu i da daju neke te inpute, ali to sad bukvalno prelazi u nešto što ti se nameće sve vreme. Da neka pitanja koje nisu tvoje problematike treba da prihvatiš i treba da se baviš time, treba da razmišljaš o tome, a to jednostavno su pitanja nekih manjina ili nekih mikropojava koje ti jedan put potpuno preuzimaju neku opet tvoju realnost i ulaze ti u auru i u svakodnevnicu na vrlo neponošljiv način. Ja mislim da verovatno će biti neki onaj bumerang efekt. Ono trenutku je ljudima stvarno prekipilo da sluša idiotluke i da gleda i da mora da sluša i da ne sme da kaže i da ne sme da se humor cenzuriše, da se cenzurišu knjige, da bukvalno se peglaju momenti iz istorije koje je, zato što sad, danas, iz neke perspektive nekih ljudi to nekome smeta. Da, poslednja vest, o toj temi ćemo se baviti od narednih dana, da će Kleopatra biti sada crnkinja, da će glumica crne puti. Pa, Egipat je već podneo tužbu, da to ne može. Da. E pa hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Pokušali smo da damo odgovor na ovo pitanje, ali pitanje je kad ćemo ga zaista dobiti. Vidjet ćemo šta će doneti vreme. Hvala još jednom, Miša Obradović i Vuk Vidor, bili su moji sagovornici.